Negde na ovom mestu smo počeli ovu trodnevnu, predivnu sportsku priču i evo sad ja završavamo. Vama svaka čast i vašim saradnicima. Ja se nadam da se mi kao domaćini pre svega, kao dobri ljudi, da smo opravdali poverenje i da ste doživjeli lepe trenutke ovde u našem gradu, ne samo ovde oko ringa, već sve ukupno. To pitam kao Pirućanac u duši. Pa, definitivno. Ja lično sam veoma uživao u protekla tri dana ovde. Što se tiče samog takmičenja, moram da kažem da je organizacija bila izvanredna. Naš domaćin, Predrag Stojanović Peda, je učinio sve što je u njegovoj moći da, a to je bilo više nego dovoljno, da ovo takmičenje i da ovaj turnir potekne na najbolje, to jest na najviše mogućem nivou. Takođe, iskreno, veoma sam zadovoljan kvalitetom prikazanog boksa ovde u prethodna tri dana. Danas nas očekuju finalni mečevi, danas ćemo imati prilike da vidimo najbolje, znači najbolje takmičare u različitim uzrastima i u različitim težinskim kategorijama. Iskreno, verujem da će i publika ovde u hali uživati isto tako kao i ja. Sa Tedijom sam, kad je došao, napravio prvi razgovor i tada smo malo izrazili neku brigu o tome kuda ide pirotski, srpski boks. Posle ovoga što smo videli, Tedija je zadovoljan. Pa ja takođe mogu da kažem da sam od 2014. pa na ovamo prisustvovao na svakom pojedinačnom prvenstvu države. Imao sam prilike da vidim dosta klinaca, dosta dece, dosta boksa. Ali pouzdano tvrdim da u juniorskoj i u omladinskoj konkurenciji za sve ove godine nismo imali više talentovanih dečaka i devojčica. Što me jako raduje i iskreno od ove dve generacije, to jest da, od ove dve generacije očekujem mnogo u narodnom vrhu. I naravno moram da vas pitam, Pirot raste, razvija se kao grad, tu smo u vrhu po mnogo čemu. Videli ste grad, šta kažete? Pa, ne znam da li ste ranije dolazili. Dolazio sam već nekoliko puta ranije u Pirot. Vidite razliku. I uvek se rado vraćam. Da, poslednji put sam bio 2014. čini mi se, vidim razliku i uvek se prijatno osjećam. Konstatovali smo i prošli put, Pirot mnogo ulaže u sport, imamo zatvoreni bazen, halu, imamo mnogo toga, gradonačelnik i njegova politika su okrenuti sportu. Pa drago mi je što to čujem, iskreno nisam baš upoznat. Upoznat ćete ga danas, da, nisam baš upoznat sa svim tim detaljima, ali drago mi je ako je tako i ono što sam video i što znam jeste da bokserski klub Pirot ima jednog izvanrednog takmičara u super teškoj kategoriji i od njega kao i od svih ostalih koje sam malo prespomenuo očekujem dobre rezultate kako u Srbiji tako na međunarodnom. Osim dobre organizacije, osim dobrog domaćinstva, imali smo, nadam se, imat ćemo i šampion. Da, ja se iskreno nadam. Hvala vam puno. Hvala na svemu što ste uradili. Na kraju krajeva za afirmaciju Pirot. Hvala. Svako dobro. Lijepo.